Виж како се носи. И добродошли в новый епизод. Носи тоа, нема да ти... Стави на нещо друго, уклучувайте се нещо сметиците. Не знаш. Па не знам нашите, да ставим на брой 2. Стави на šta hoćeš. Ajde ostavim Ali nemoj na broj 2, što ako ti nekad se treba pa pritisneš. Stavi na F5. F5. Opa. Neće. Obriši to prvo. Ovo? Da. F5, a? Neće mi bre. Pa onda nemoj F5, stavi F3. F3 mi je za sunce. Neće ni F3. Kako me sunce? Pa stavi onda što hoćeš. F1, ne. A onda ti se uključuje ovo smetnicu ti. Ne možda snimaš. F8. Neće F6. Ne, F8 ti zauzim. Stavi na shift. Spat. Pa kako hoćeš na space, treba skakuš, pritisneš space i parkirati si. Pa onda stavim na tab. Stavi na minus, vidiš vamo desno. Z. Tu negdje. Moram da strukturu. A. Tu. Minus, znači imaš crtka, minus, znaš ako izgleda. Zapamti ko je dugme kad krećeš da snimaš to pritisni. Slučaj. Dobro. Si ga zapamti. Ej, čekaj, možda može shift. Pa i shift će ti treba. Ali neće da mi treba tab. Stavi tamo. Eto ga tab. Dobro. Ajde sad pritisni tab, prekini snimanje. U stvari ne, nemoj tab, pritisni F8. F8. Okej. Pritisnuo sam. Ajde prvo pritisni nešto drugo, da ti ne viri ova crtka. Šta? Bilo šta. Ajde sad pritisni F8. Yes. Aj, onda i ovo da promenim. Staviš. Ovo mi je na tab, a ovo neka bude na CTRL. A? Kako hoćeš da budeš ovdje? Ili da stavim to na SSR. Pa kako ti sve ne treba uradiš da se poziva? Pa da. Pa ću da stavim na... Stavim na... Alt. Može alt? Može. Ajde sad ugasi. Pritisni tab, pauzi. Još ugasi. Tab. Pa prvo mora da ugasiš ovo. Sekunda. Alt. Sad idem to. Ne, nego ovo.